Očekujem tešku utakmicu da može da bude i sva tri znaka, što bi rekli kladioničari, i više od zanimljive i neizvesne. Mi igramo sa možda jednom najbolje 3-4 ekipe na svijetu. Ja nemam šta da kažem, nego da tvojim momcima koji igraju u Dunavu, da treba da bude čast što se igraju s takvim igračima sa toliko svojih godina. Znači, i mislim da u toj utakmici mogu da nauče dosta od nekih tih ljudi, za njih ljudi, ništa više. Ono, da probaju da pruže to što radimo na treningu, koliko im oni budu dopustili.